Pozdrav ljudi, Goran PC ovdje. I danas ću vam pokazati kako da dobijete Counter Strike 1.6 server ili Counter Strike 1.6 Team. Znači, koraci su lagani, znači nije da sada odete na tu stranicu, kažete dajte mi Counter Strike 1.6 server 32 slota public mod, ugrađen free boost i oni vam daju. Ne, znači naravno morat ćete dobiti bodove na vaš referral link, ali to nije ko ona sranja, znači na primjer ono što je prije bilo, kaže dovedi 50 ljudi na svoj link i dat ćemo ti Steam wallet sa $50 i ja dovedem 70, oni mi daju govno. Znači ne, ovo je stranica, jako su pošteni ljudi, to je ujedno i host za servere, ne znam točno koje, možda Counter Strike 100%, a možda ima i Minecraft i ne znam točno sad. Znači jako su pošteni, gledao sam, jučer mi je prijatelj rekao za tu stranicu, rekao je, ja sam mu povjerovao, otišao sam na tu stranicu, prijavio se i evo upravo sam stigao svog prijatelja, on je odmah iza mene Dr. Digo, ja sam Goran PC kao što znate i 8. sam, znači dojel sam preko 60 bodova, znači ako dovedete preko 200 bodova onda 100% ćete dobiti neku nagradu. Ja se nadam da ću dovesti, pa eto možda dobiti. Znači kako dobiti nagradu? Odete na ovu stranicu www.cybershark.rs, forum, nagrade top PHP, ne trebate baš tu, bit će vam link u deskripciji i onda tu vam ima registar, znači registrujete se, registrujete se i onda se loginujete samo i odete na ovdje, znači odete na nagrade i tu će biti vaš referral link koji ćete slati prijateljima da ulaze i kad skupite preko 200 bodova, znači neko ko vam uđe, znači jedan kompjuter koji vam uđe, to vam je jedan bod. Kad skupite preko 200 onda vam je za 100% ćete dobiti neku nagradu, ali što više to bolje. Znači moj link od ovoga će biti u deskripciji, molio bih vas, moji prijatelji link će biti u deskripciji i molio bih vas da uđete u te linkove, vama je to par sekundi, nama to puno znači, ako dobijem nešto, ako dobijemo mi nešto, bit ću vam jako zahvalni, to bi bilo to ljudi. Znači uđite u link i kliknite da glasate za nas. Znači ima jako vrijednih nagrada, ne da mi se sad gledat koje su, ali vi možete lagano, znači stisnete samo ovdje, gdje piše ovdje i pogledate nagrade. Ja sad nemam, evo, žao mi je, nemam vremena, a i jako mi šteka, pa ne znam koliko bi to trebalo da dođem tamo, ali eto, znači nagrade su bili otprilike, ću vam reći, CS1.6 timovi, premium serveri, znači u 6. kolu je podijeljeno preko 200 premium servera, možda za novu godinu, ne znam točno. Bile su i Cybershark majice, znači jako super nagrade, bilo je jako dosta nagrada, znači bilo je i nekoliko, znači 10-ak sati igranja u Cybershark igraonicama na PlayStation 3 ili kompjuteru, znači jako vrijedno. To je bilo to, znači ako vam se svidio ovaj tutorial, odite na link koji će biti u deskripciji i kliknite da glasajte za nas, prijavite se i vi skupljajte bodove i osvojite vrijedne nagrade. I lajkujte, šerujte, komentirajte video i naravno subscribe se na kanal za još ovakvih tutoriala. To je bilo to ljudi, bio je ovo Goran PC,
pozdrav do sljedećeg tutoriala. Pozdrav ljudi!